U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Ovo je nedelja šesta po Vaskrsenju posvećena slepome. Slepo rođenom od rođenja, to je posvećena velikom čudu koji učini Gospod Isus Hristos nad ovim slepo rođenim, prezadivljenim narodom i ogorčenim farisejima. Naime, kada jednom Isus prolažaše, on ugleda čoveka slepoga od rođenja. A učenici ga zapitaše: učitelju, ko sagreši, ovaj ili roditelji njegovi? A Gospod reče: niti on sagreši, niti roditelji njegovi, nego da se jave dela Božja na njemu, da se javi slava Božja na njemu, da se Bog proslavi na njemu. U tom smislu Gospod odgovori. I još reče: meni valja delati delo onoga koji me posla dok je dan. Dolazi noć kada niko ne može raditi, kada niko ne može delati. Dok sam u svetu, svetlo sam svetu, videlo sam svetu. I onda pljunu na zemlju i načini blato od pljuvačke i pomaza onim blatom oči slepoga i reče mu: idi u banju Siloamsku i umij se. I posluša slepo rođeni i odmah otide, kako mu Gospod i zapovedi, u banju Siloamsku i umi se tamo i progleda i vrati se među sav onaj narod. A susedi njegovi, oni koji su ga videli da je sedio i prosio i da je bio slep, pitaše se: da li je ovo onaj koji je sedio i prosio, da li je ovo onaj slepac, slepo rođeni od rođenja? A jedni govoraku da jeste, a drugi govoraku pa nalik je na njega, liči na njega. I onda priđoše i zapitaše ga, a on reče: ja sam taj. A onda ga oni pitaše: kako si progledao? On kaže: čovek Isus, načini kal od pljuvačke, blato od pljuvačke i pomaza mi oči i reče mi: idi u banju Siloamsku i umij se. I ja otidoh, umih se i progledah. A ovi ljudi, narod ovaj ga zapita: a gde je on? On reče, kaže: ne znam. Veliki je narod tu bio i Gospod se bio udaljio i ovaj slepo rođeni reče da ne zna gde je Gospod. A onda onaj narod začuđeni računaj da ga odvedemo kod starešina ovih narodnih, kod fariseja, da vidimo šta je to, da ispitamo. I odvedeše ga kod fariseja, upitaše kako je progledao. A on kaže: pa kal, blato mi metnu na oči i ja progledah, umih se i progledah. A oni onda rekoše, pošto je taj dan bio subota i poznato je da su Jevreji obožavali tu subotu kao boginju subotu, boginju subote, i da ju se klanjali i da u subotu niko ništa nije smeo uraditi. Tako su oni to poštovali i klanjali se tom idolu subote. Pa kaže: znaš li ti da je on čovjek grešan? Znaš li ti da je taj čovjek grešan? Jer je radio u subotu, iselio te u subotu. On kaže: ne znam da li je on grešan, samo znam da sam bio slep i da sada vidim. A šta ti kažeš za tog čoveka? Slepo rođeni, koji je progledao, reče: prorok je. I tako zagalameše fariseji na njega i pokušaše da ubede ovoga koji je progledao i na kome se čudo dogodilo, na kom se slava Božja i milost Božja ukazala i dela Božja, i delo se Božje proslavi na njemu. Tako beše ispitivanje tog koji je progledao. A onda fariseji pozvaše roditelje ovoga slepo rođenoga
i upitaše ih, je li ovo sin vaš? I kako on progleda? A roditelji kažu, i ovo je sin naš, i znamo da se slep rodio, a kako progleda ne znamo. Pa, pošto su se uplašili bili od fariseja i ovih starešina judejskih, koji su bili pripretili da će svako ko prizna Isusa za sina Božijega biti odlučeno te sinagoge jevrejske, oni se onako uplašiše i rekoše, mi znamo da je ovo sin naš i, znamo da se slep rodi. I sad vidimo da je progledao, ali ne znamo kako je progledao. Pitajte njega, on je odrastao. I fariseji ponovo okoliše slepo rođenoga i počeše da ga ispituju. A on kaže, ja vam rekao, zašto niste slušali kad sam vam rekao? Da mi kal metu stavi na oči, blato stavi na oči, da sam se umio i da sam progledao. Pa šta ga tražite, da nećete i vi da postanete učenici njegovi? Oni se razgneviše pa rekoše, mi smo učenici Mojsijevi, a ti si učenik njegov. I mi znamo da je, fariseji rekoše, mi znamo da je Mojsiju govorio Bog, a za ovoga ne znamo odakle je. A ovaj što je progledao slepo rođeni, reče, pa vi ne znate odakle je on. Ali on otvori oči moje. A čudo je to da vi kao starešine narodne i kao učeni ljudi ne znate odakle je on. I ovaj slepo rođeni reče, kaže, pa mi znamo da Bog ne sluša grešnike, nego ako ko tvori volju Božiju i poslušan je Bogu, toga Bog sluša. A oni se još više razneviše, pa rekoše, pa ti si slepac i sav si se u gresima rodio, ti li ćeš nas da učiš? Mi znamo da je ovaj čovjek grešan i digoše ga lamu na njega i isteraše ga napolje. A Gospod sve to sagleda, izađe, pronađe ovoga koji je progledao i upita ga, veruješ li ti u Sina Božijega? A on kaže, Gospode, a ko je Sin Božiji? Kaže, i video si ga, i ovaj govori s tobom, ta je. A slepo rođeni reče, veruj Gospode i pokloni mu se. Kako progleda taj slepo rođeni, progleda duplo, otvori mu Gospod oči telesne, ali sav ovaj događaj i sva ova slava Božija, sva ova milost Božija i čudo Božije, otvori slepo rođenom i duhovni vid i on prepozna u Gospodu Hristu, Sina Božijega, i izrazi veru u njega i reče, verujem Gospode, i pokloni se slepo rođeni, pokloni se Gospodu Isusu Hristu i reče, evo, i verujem dušom i klanjam ti se svim telom, svim bićem tvojim, svojim. Tako i treba. Gospod mu je otvorio i telesne oči i otvorio mu i duhovni vid, što je mnogo, mnogo teško i mnogo teže nego otvoriti nekome slepo rođenome oči i dati mu telesni vid. Mnogo je teže podariti nekome koji je duhovno slep i otvoriti te duhovne oči duše i uma, pa da čovjek ponovo vidi, da vidi dela Božija, da se raduje čudima Božijim i da prihvata milost Božiju i blagoslov Božiji. O, koliko je među nama duhovnih slepaca, o, koliko je duhovnih slepaca u običnom narodu, koliko je duhovnih slepaca u starešinama narodnim, bilo ovima koji upravljaju zemljom srpskom i bilo ovi koji upravljaju svetosavskom pravoslavnom, srpskom pravoslavnom crkvom. Šta se dešava sa nama i među nama? Moramo se setiti one hajke na našega duhovnika, one velike i najveće hajke i progona
i pljuvanja i klevetanja najveće hajke u istoriji našega naroda na jednoga čoveka, na vladiku Artemija, našega duhovnika. Ne možemo to nikako zaboraviti, ali da li su ovi koji su ga gonili slepo rođeni? Nisu. Da li su i potpuno duhovno bili slepi? I to nisu. Jer u razgovoru sa nekim episkopima oni su rekli da je vladika Artemije potpuno ispravan i u veri i po životu i da je ispravan u svemu i da nije lopov i da nije jeretik i da ništa se nije ogrešio zakon Božiji. Ali šta se dogodilo? Nisu znači ni slepo rođeni, nisu ni duhovno slepi, ali straha radi judejskoga, kao i roditelji od ovoga slepo rođenoga, ne smedoše baš da oni objašnjavaju, nego kažu, pitajte njega, on je veliki, pa neka kaže. I mi, duhovna deca vladike Artemija, i mi smo odrasti veliki i smemo da kažemo, vladika Artemija je naš duhovnik i mi ga kao tako ga prihvatamo. I sve ove klevete i ove hule na njega i ova pljuvanja vratit će se onima koji su ih uputili prema ovome čoveku, prema vladiki Artemiju, prema našem duhovniku. Vratit će se njima. Pa mora to tako. To je zakon duhovni. Evo šta se dogodilo samo. Nije prošlo. Malo je vremena prošlo. Nikoše ove crkve, nikoše ovi manastiri. I to ne male crkve i crkvice, nego crkve prave, lavre, velike svetinje, ukrašene, divne, divno izgrađene, blagoslovene, osvećene. I u njima se mi molimo Bogu. I u Leušiću, i u Mušvetama, i ovde, u Loznici, u hramu Svetog Otca Nikolaja Milikijskoga, i u Badovincima, i uopšte kažem, ne mogu se baš sve setiti, gde se sve narod moli Bogu, ali se sećamo šta se dogodilo i mi opraštamo našim goniteljima i molimo se Bogu. Ali ne vidimo tamo ni trunke pokajanja. Čak je bilo nekog govora, opet preko novina, opet preko nekih uhoda, da vladike Artemiju spremaju da mu daju eparhiju. A nazivaju ga monakom. Otkud monaku sleduje eparhija? Kako jedan monak može upravljati eparhijom? Ako je nekome zakonito oduzet čin, a oni kažu da je zakonito oduzet njemu čin i da je on raščinjen kao episkop, kako mu mogu onda nuditi eparhiju? Kakvi su to događaji? Kakve su to laži? Koga tu laže? Koga tu treba da sluša? Kakva je to pometnja? Kakva je to vavilonska pometnja? Kakva smućenost? Koliko je ljudi sablažnjeno? Sablažnjena je čitava vaseljena. Pravoslavna. Sablažnjena ovim događajima. A Gospod je rekao, ko sablazni jednoga od ovih malih, bolje bi mu bilo da se nije rodio, bolje bi mu bilo da mu se obesi vodenični kamen o vrat i da potane u dubinu morsku. Ne bi mogli naći tih vodeničnih kamenova da se okače ljudima o vrat i da potonu dubinu morsku. Nema, nedostaje tih vodeničnih kamenova. Koliko je njih bilo koji su lagali i koji su pljunuli na vladiku Artemija. Ali, ko će kao Bog? Ko će kao Bog naš, Bog hrišćanski? Ko će kao Gospod Isus Hristos, Sin Božiji? O Gospode, Ti si otvorio oči slepo rođenome i dao mu da progleda i telesnim očima i duhovnim očima. Otvori oči uma i srca našega da te vidimo i da te priznamo kao Sina Božijega